Rano je jutro. Mama i tata prase još uvek spavaju. Buđenje, mama, tata! Šta? Vreme je za ustajanje. Još je rano. Zar ne znaš koliko je sati, Pepa? Ne, tata, naš sat ne radi. O Bože, da vidim da li možemo da ga popravimo. A, stara kukavica. Zašto se zove kukavica? Pepa, u njemu je drvena ptičica koja se zove kukavica. Nikada nisam videla kukavicu. To je zato što smo davno prestali da navijamo sat. Kukavica je malo naporna. O, možemo li ponovo da ga navijemo? U redu. Tata prase navija kukavicu. Tako. Tata prase je namestio tačno vreme na satu. Skoro je 9. Da li ćemo sada da vidimo kukavicu? Vidjet ćete je uskoro. O, kako ona izgleda, tata? Čekaj da razmislim. Ona pomera glavu ovako. I maše krilima ovako. I peva. Kuku! Ti si jedna bučna kukavica, Đorđe. Pogledajte, nešto će da uradi. Wow! Šašavi, Đorđe, propustio si kukavicu. Kukavica je stvarno bila divna. Rekla je kuku, a ti si to propustio. Nije važno, George. Vidjet ćeš kukavicu sljedeći put. Ali morat ćeš da sačekaš. Kukavica izlazi na svaki sat. Čekanje je dosadno. Hajde, Đorđe, da se igramo napolju. George ne želi da se igra napolju. On čeka da vidi kukavicu. Skoro je 10 sati. George je skoro sat vremena čekao kukavicu. Đorđe, dođi da se igramo. I gospodin dinosaurus želi da se igra. Dinosaurus. George je opet propustio kukavicu. Nema veze, Đorđe. Zašto se ne igraš u dvorištu? Pozvaću te kad bude vreme da vidiš kukavicu. Đorđe, hvataj! Skoro je 11 sati. Pepa, Đorđe, vreme je da vidite kukavicu. Brzo, Đorđe, ne smeš opet da propustiš kukavicu. George je trčao brže nego ikada pre. Đorđe, jesi li video kukavicu? Kuku, kuku. Kuku, kuku. Pepa i George vole da se igraju kukavica. Kuku. Kuku. Noć je. Pepa i George su veoma pospani. Kuku. Pepa i George su zaspali. Tata, zar je već jutro? Ne, vreme je za spavanje. Kukavici nije dobro. Samo mora da se naspava. Kao ti i George. Laku noć. Laku noć, moji mali prasići. Đorđe, znam kako da pomognem kukavici. Naviću je kao što je to tata uradio. Mama i tata su brzo zaspali. Šta? Mama, tata, imamo nešto da vam pokažemo. Našoj kukavici je sada bolje. Oh!